za sebe, da Singerica je top, ja volim njegove pesme i Čoko Moko i ono, nećeš K, ali ćeš u Mercedes-a. Mislim, ima lepe tekstove, poučne u nekom smislu, visoko umne, tako da ja da Singericu volim. I uvek ću igrati uz njega i lepi mi čovjek. U redu. Zove nas neko u ovom trenutku da se mi vratimo na ove naše elitne teme i ove vaše odnose. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dakle, Miloš je. Dobroveče, Miloše. Odakle nam se javljate? Iz Beograda. Izvolite. Evo ovako, ja prvo želim da pozdravim Maju. O, dobroveče, pozdrav. Ona mi je jako lepa, zgodna, smatram inteligentna. I karizmatična. Hvala najviše. Samo želim da vi poručim da uopšte se ne baziram na te neke niske udarce sa leve strane. Moje leve strane, bukvalno. S leva udarim, pomazim s desna, samo nikad se nikad ne zna. Evo ovako. Što se tiče Darka, Darko, ja tebi stvarno skidam kapu za tvoje živce koje imaš ovde i ja to ne bih mogao nikada. Ali, ovako, Elem, što se tiče Uroša, ja ne pratim baš nešto, taj neki njegov deo u eliti, ali smatram da dečko pokušava da bude nešto što zapravo nikad neće moći, a mislim da mu je Maja jako veliki idol, zato i mrzi. Što se tiče toga, ja ne pokušam da budem bilo ko, ja sam ja. Što se tiče Maja, Maja meni nije idol, Maja zna moje mišljenje o njoj, kao što ja znam njeno mišljenje o meni. Treće, ne pratite moj rad, da komentarišete me, mislim, suludo je. Mene osobe koje ne zanimaju, koje mi nisu interesa sfere, ja ih ignorišem. A vi, Boga mi, i tekako mene komentarišete, i tekako mene ignorišete. Pa ne mogu da te ignorišem, zato što non-stop uskačeš, non-stop nešto komentarišeš, kažeš da si jako inteligentan. Mislim da si neke inteligencije i potprilike temperaturom nema sobi. Ja prvo ne uskačem, ja odgovaram na tvoje pitanje koje si ti meni postavio. Ti si mi dao na značaju samim tim što si mi se obratio. Drugo, inteligencija kao inteligencija, vi niste psihijatar, niste doktor, niste položili licencu da određujete IQ nekom ili IQ, kako se već kaže, tako da ne treba pričati o nečemu zašto niste stručni. Pa ovako, ja ću ti reći da pozivam dosta ljudi koji su LGBT, ja sam čuo od svih tih ljudi da si ti jedna bruka i sramota cele te populacije. Generalno, ja smatram da sam ponos i dike LGBT populacije, smatram da sam dosta pomogao za tu istu moju zajednicu, da sam imao muda za neke stvari, da sam imao muda za, imao herce za neke situacije, da sam dosta približio narodu, mene kao mene, jer niko kao ja nekako nije imao herce da se pojavi, da sam dosta gledalaca i nasmijavaju, ne, tako da gledalci mi vole i ne vole. Da li sam od tebe, ajde. Pa ja, koji si mi postavili pitanje, ono dovršite da ja odgovorim, a bez upadice, pa ne onda nastavite. Pa ne možete mi odgovoriti zato što nisi sastavio pitanje. Pa sastavili ste pitanje da sam ima bruka i sramota moje zajednice. To misle ljudi iz tvoje zajednice. Generalno, vi niste osoba koja je niti u bilo kojoj organizaciji i nemate pravo da pričate u bilo koje ime. Nijedna organizacija se nije oglasila, niti vi pričate o manjini. Znači, vi ne možete da pričate o većini jer niste za to zaduženi, nažalost. Vidi ovako, reći ti samo jednu stvar. Znači, dosta ljudi koje poznajem, to je njihovo mišljenje. Ja sam samo iznao. Znači, vi oni iznesite, okružite sa sobom. Gledat ćemo gledalca, pa ćemo i tebe, Uroš, naravno, čuti. Miloš, izvolite. Evo ovako. Evo ovako. Situacija je takva da ti jednostavno ne možeš da predstavljaš te ljude, pošto ti ljudi nisu feminizirani toliko, nisu uopšte, ono, vidljivo da su homoseksualci, razumeš? Ti moraš da se odlučiš, jesi muško, jesi žensko, ti meni lično Ursulu. Razumeš? Kakvu Ursulu? Pa, Ursula iz Male sirene. A, okej. Znaš, i to mi je jednostavno nekako, znaš, čudno da ti tako budeš kao neki glasnogovornik ili predstavnik te populacije. A oni da se stide. Ne znam. Ne znam u kom si tripu, dečko. Dobro, mislim da možda ne možemo baš da generalizujemo u tom nekom smislu. Svakako da postoje, ja razumijem što vi želite da kažete, postoje možda ljudi LGBT populacije kojima se ne dopada Uroševo prezentovanje u javnosti, da tako kažemo, ali zasigurno da postoje takođe ljudi kojima je jako drag, interesantan i koji ga podržavaju. Možda je on drag, interesantan, ali ne može da predstavlja sve te ljude koji u fazonu, ne znam, niti izgledaju tako, niti se tako ponašaju, znaš.
Završio vam s ovom konsultacijom, pošto meni ovo pitanje nije. Izvali, Uroš. Ovo je narod pitan, znači ti meni postaviš pitanja i tebi odgovorim. Ti već 10 minuta pričaš konsultaciju i pričaš svoje mišljenje o tome. Zašto ti sebe smatraš predstavnikom te LGBT ove populacije, koju toliko propagiraš, koji su tvoji kvaliteti da ti to propagiraš toliko? E, pa, to je već pitanje. 10 minuta niste pitali pitanje, nego ste polemisali i davali konstatacije. A što se tiče toga, ja ne propagiram nikoga, ja propagiram sebe. Ja sam pripadnik te organizacije i normalno je da ću... Ne organizacije, nego populacije, da? Populacije, da. Ja se ne nalazim ni u jednoj organizaciji, nekako ja sam ja. Ja pokušavam ljudima da nekako doprem i da im pokažem i da nekako manem te predrasude i tabu teme i da nekako skontaju da treba postojati, sad vi meni upadate u reč, da treba postojati tolerancija i da treba postojati razumevanje i da svako ima pravo na svoj život i da niko ne treba da ugnjetava. Što se tiče populacije, vi niste pripadnik i niste, kako ja mislim, možda i jeste, pošto o tome polemišete. Nijedna organizacija, nijedna grupa ljudi to nije rekla. Vidi samo sekund. Znaš kako ja to vidim? Neku pevaljku sa Ibarske magistrale koja je predstavnik opere. Što se tiče toga, vi mene nazivate feminiziranom osobom. Ja, zato što sam feminiziran, ne mogu da budem gej i ne mogu da budem pripadnik. To je već diskriminacija. Postoje osobe koje su homoseksualci, koje su feminizirane, postoje osobe koje nisu. To mi je jako sudo. Drugo, da li sam ja pevajka sa nekog mosta ili nisam, ja sam zdravstveni radnik. A treće, nemate pravo da govorite u ime LGBT populacije, jer ste vi manjina, a oni većina. Ne može da predstavlja opersku pevačicu. A ko ste vi da dajete opšte nekome pravo? Ko ste vi da dajete pravo da vi govorite šta ko smije, šta ko ne može? Ja imam pravo da radim što hoću, vi meni tu ne možete ništa. Nisi verodostojan predstavnik. A ko si ti? Si završio neku školu, neki fakultet, imaš neku licencu, što se tiče tih stvari, pa si merodovan da pričaš i da polemišaš da li sam ja za to. Vidi, ti si jako mlad. Jako si mlad, jako si trčan i željan popularnosti. Ja nisam željan popularnosti, ja sam željan toga da meni mami obezbedim bolji život. Sačekaj. Ne možemo obojica pričati. Pa ne možemo, ja mi upadaš u reč. Kad si mi postavio pitanje... Da vidiš kako je kad ti nekoga upadaš u reč. Ali ja se borim, ja se ne žalim, vi se žalite. A ti se žališ da te neko maltretira, ti vrši jedan... Naravno se žalim kad dobijem batine i kad nosim kragnu, naravno ću da poručim svijetu da ne treba se propagira nasilje i ja to, hvala Bogu, da je nađu nasilje. Psihičko nasilje na sve oko sebe. Psihičko nasilje isto ne opravdavam, ja ne vršim. Psihičko nasilje vrše druge osobe koje sede preko puta mene. Tako da, generalno, ja ne vidim pojentu vašeg pitanja. Ja ne čujem da Maja bilo šta kaže, ona devojka sedi... Niko je ništa ne pita, ona se ne obraća, ti uskačeš ove sobe u bilo koju priču, ničim izazvan, Maja, devojka, sedi decentno. Uskačem i komentarišem, iznosim svoje mišljenje, sam u emisiji. Ja poštujem Pink televiziju, poštujem voditelje i producente. Ja sam joj došla da dam sebe na dlanu i da jednostavno iznosim svoje stavove. Tako da ja poštujem i zato ovo radim i zato pričam i iznosim. Ona ne poštuje, samim tim što ucenju, gleda u telefon i ignoriše i ne sluša gledalce. Ali meni je dalje jasno, vi niste merodavni da pričate o nekim stvarima, a držite mi pridike. A pritom, šta vas briga, da li sam ja pripadnik, da li nisam, da li ja propagiram, jeste vi pripadnik da živite populacije, niste. Gledajte svoje posla. Ja nisam, ali to nema nikakve veze, ja samo imam oči i uši i gledam šta ti radiš, šta pričaš. Pa evo, ako prosuđujete po jednoj emisiji, a govorite da niste pratili moje radove, onda donosite loše zaključke. Koje radove? Radove u smislu učešće, u smislu mog života prelite, vi ste rekli da me ne poznajete. A i te kako me poznajete i tako kako ste me pratili, čim polemišite o meni i moje seksualnosti 10 minuta. Znaš kako, vidi, u nekim momentima kad sam ja bacio pogled, nisam neki veliki fan celog ovog formata, ali bacim pogled. Mislim, ne može da ti ne dođe do mozga. Ovo je moj prvo uključenje ikada. Znaš se kontradiktorni. Rekli ste da niste mene pratili, sad jeste. Ono, govorite da niste fan, a zovete u 2 ujutru da me kritikuje. Slušaj ovako, uhvatim sebe na vreme dok je to trajalo, sad ova prošla sezona, i neki put mi je bilo žao kad te nekom odpetira. A sad vidim, ti imaš jednu jezičinu koja baš onako ima, baš onako pogan ideo.
pogrdni deo nemam, ne upotrebljavam psovke, vulgarnosti i proste reči, ja upotrebljavam jedne kulturne, fine reči, drugo jezično do poda imam, naravno, svako treba da ima, baš me briga, da vama smeta moje jezičine. Ali znaš kako, ako imaš jezičino do poda i ko ti se jezičina vuče po podu, pazi samo da se u licu ne sapleteš. Ne, mogu samo vas da sapletim, ali ne bi iskreno, ja ću tvoju jezičinu da ubacim u jezik i da vama dopustim da prođete i da se ne sapletete. Pa dobro, to ti misliš. Pa to ja znam, ja nisam osoba koja sapliče ljude dok vi jeste. Ne, ja ti kažem da samo paziš na svoju jezičinu, da te ta tvoja jezičina ne dovede u situaciju da se isto sapleteš. Pa sada već prepolagirate i oludirate na nasilje neko, tako da generalno... Ne. Pa čim govoriti da ću se saplesti zbog svoje jezičine, znači da će neko mene saplesti. Vidiš kako ti razumeš onako kako samo ti želiš. Ne, ja razumijem kako mi priča, da mi pričate i da mi formulišete drugačije pitanje, drugačije bi vam odgovarao. Pa ne, ti nisi razumio ništa u tome problem. Problem je što vi ne umete da postavite pitanje, što ne umete. Znači, ide uvod razreda zaključak. Ide uvod pitanja, razreda pitanja i zaključak. Vi niste poentirali. Vi dajete... A što nisi razumeo u konstataciji? Pa u konstataciji to je vaše mišljenje. Vi imate pravo na svoje mišljenje kao što imam ja pravo na moje mišljenje. Naravno da imaš pravo na svoje mišljenje, ali ne mora da znači da je tvoje mišljenje da si ti u pravu. Ali ne mora znači da je tvoje mišljenje u pravu. Da je moje mišljenje u pravu. Misliš da ja tvoje mišljenje uopšte nije u pravu. Kao što ne mora znači da je moje, ne mora znači da je tvoje. Tvoje mišljenje je za tebe, moje mišljenje je za mene. Ali ti kažem jednu stvar. Da nekad tvoj jezik koji kaže da se vuče po vodu može i tebe isto saplete. Generalno, ja jezik uvek ubacim usta i nikad se ne saplete. Dobro, ovo je preneseno značenje. Hteo je, pretpostavljam, gledalac da kaže da nekada možda da se pokažeš zbog reči, da ne treba da trčiš pred ljudi. Što mi se kaže zbog reči, kad su moje reči dobro formulisane, bez jedne uvrede, bez jednog lošeg i niskog udarca, moje reči su moje mišljenje i ja se ne kajem za svoje mišljenje. Ovu devojku toliko napljuvao bez razloga, nazivao je raznim imenima. Ovu devojku Maju. Maju nijedno nisam uvredio, Maja je mene uvređala. To ti misliš? Ja Maju nijedno nisam udario, Maja je mene udarala, tako da grešite. Ona nije na tom nivou da tebi odgovara, razumeš? Ona je, isto više, ajde kažemo, mnogo nivoa više iznad tebe. Pa jeste, ja priznajem. Ja nisam na njenom nivou. Ja ne propagiram seks u kabini ili u toaletu i ne propagiram neke stvari koje ona propagira, tako da ja dajem tu orden. Kako sa mnom? Ali ne ide da se propagira seks u kabini. Ja moram da ga pitam jednu stvar. Ne ide, pa ne ide. Ja sam s transmutima, ja sam gej, ja sam gej. Ne ideš. Znaš šta je poenta? Poenta je u tome... Ne znamo kako punjenju prazninu si ti mislio tu. Poenta je u tome da Uroš mora da shvati jednu stvar, Darko, a to je kako sa mnom pričaš liče kad ja nisam normalna. Pa nisam ni ja normalna, iskreno. I ja sam isto lud, tako da... Kad to bude ukapirao, neke stvari će mu biti mnogo jasnije. Pa ako nisi normalna, leči se. Nije sramoto, tiči psihoterapeuta i ko psihijatra. Uroš, vidi ovako. Da ti ne bih dalo više na značaj, treba ti samo Maji da dam jedan kompliment. Izaš prelepo. Hvala vam puno. Ima stav... I samo im stavi. To je to. Ćao. Hvala vam puno, sve najlepše. Hvala Miloše na javljanju. Svi vi koji želite da pričate sa Majom ili sa Urošem, pozovite nas 0677 300 300, naš je broj telefona. Mi priču nastavljamo nakon kratke pauze, 30 sekundi. Tu smo.